Naši današnji muzički gosti su proputovali pola sveta da bi bili u studiju jutarnjeg programa. Đorđe Nešić, srpsko-američki pijanista, profesor na univerzitetu u Carnegie Mellonu u Pittsburghu, član je umetničke globalne fondacije u Ženevi, inače živi u Njujorku. Umetnost pijaniste Nešića je od strane kritičara opisana kao smela, osjećajna i suptilno virtuozna. Njegova karijera uključuje recitale, koncerte, kamerno muziciranje, a deo toga vidjet će i čuti, odnosno publika u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala mnogo na pozivu. I da odmah iskoristimo priliku da pozdravimo i vaše studentkinje, koje su takođe naše gošće i koje ćemo čuti, odnosno njihovu pesmu, operu za nekoliko minuta, a pre svega toga da vam poželim dobrodošlicu u Beograd. Hvala, hvala. Vi ste već bili, mogu vas pitati za utiske iznova, ali kakvi su utisci studentkinja koje su prvi put u našoj zemlji? Za sada im nismo dali dosta vremena da stvore utiske, pošto imamo puno proba, ali četvrtak i petak ove nedelje imamo po ceo dan slobodan do večerašnjeg koncerta. Tako da će imati vremena da obiđu Beograd i muzeje i parkove i raduju se tome. Onda smo im i deo prvog utiska i osjećamo veliku odgovornost. Održat ćete tri koncerta, o čemu reći? Tako je. Znači, mi smo gosti Beograda i održat ćemo tri koncerta. Prvi je večeras, to je bariton Ivan Plazačić, takođe je rođeni Beograđanin koji je naš student, i ja za klaviron. To je u 6 večeras u muzičkoj galeriji Kolarca. I s time počinjemo tako jedan naš trodnevni festival gostovanja u Beogradu. Znači, onda sutra u Atriumu Narodnog muzeja u Beogradu, znači sreda, izvešćemo dve kratke opere. Jedna je komponovana od strane istog tog studenta Ivana Plazačića, zove se Petrov, a druga je opera kompozitorke Ane Sokolović, koja je Srpkinja, koja već dugo živi u Montrealu. I ovu operu je napisala 2011. godine. Opera je doživjela mnogo izvođenja po svetu, u San Francisco, u Parizu, u Aix-en-Provence, u Montrealu. U Beogradu je izvedena jednom u koncertnoj verziji, otprilike ovako kako ćete vi danas videti odlomak, a u Narodnom muzeju izvodimo premijeru režirane verzije te opere na teritoriji Srbije. Dakle, bit će i scene. Jeste. I treći koncert je u petak uveče u 20 časova. To će biti recital gde će svaki od studenta otpevati nekoliko komada i to je u svečanoj dvorani Skupštine grada petak u 20 časova. I taj proces je uključivao da studentkinje nauče, bar jednim delom i srpski jezik. Koliko je to bio veliki izazov za njih? Znate kako, mi kad se uči pevanje na različitim jezicima, mi koristimo jedan pojednostavljeni sistem koji se zove internacionalni fonetski alfabet, koji svaki jezik svede na osnovne zvukove. E sad, u neku ruku naš maternji jezik srpski jeste jedan fonetski jezik. Tako da za njih, ako čitaju latinicu koja je korišćena kad je štampana partitura, njima to je u stvari prošlo mnogo lakše nego što sam ja očekivao. I naravno, najvažnija stvar u pevanju na stranom jeziku je da znaju šta svaka reč znači, tako da mogu da se užive u svoje karaktere. I Svadba je jedna jako zanimljiva opera u jednoj večeri kada se 6 devojaka, drugarica, udruži i provedu jedno veče, ispraćaju jedno od njih ka svom mladoženju. Putujete celim svetom, nastupate pred svetskom i pred domaćom publikom, pa možete negde i da ispratite i kakav je senzibilitet i kakve su reakcije. Gde najviše volite da nastupate? Što vam je srcu najdraže? Ja moram da kažem da ja sam prvo iznenađen koliko u Beogradu postoje interesovanja za to što ja radim. Ja nemam tako jednu putanju onako klasičnog solo pijaniste, nego radim puno kolaboracija. I uvek moram da naglasim da se zahvaljujem Centru za muziku Kolarca i njihova direktorka je Mirjana Lazarević, koja mi mnogo pomaže u pronalaženju raznih koncerata. I takođe Kulturni centar Beograda nam je pomogao u organizaciji. Naravno, Narodni muzej sa njima razgovaramo već celu proteklu godinu oko toga kako možemo ovo da izvedemo. Ja sam naročito želao da budemo u tom atriumu, pošto je za 6 akapela ženskih glasova, to je jedna fantastična sredina akustički. Tako da, u neku ruku ne mogu da verujem da sve to uspelo, da se sklopilo, da sam ja otišao kod našeg šefa škole, da sam ga pitao kako bi bilo da odnesemo celu ovu produkciju u Beograd, pošto nikad nije izvedena. I da je on posle par meseci rekao, evo, imamo ovoliko para, ako možeš za toliko para da ovo izvedeš, idemo. I eto, ostvarilo se
i neverovatno sam srećan zbog toga. Možemo li da očekujemo i neku vašu novu radionicu? Znamo da radite sa mladim umetnicima i pripremate ih za audicije, koja je u stvari jedan od početnih koraka u njihovoj umetničkoj karijeri. Ovde kod nas ima puno jako talentovanih mladih pevača i ja pokušavam da im pokažem da nije tako teško pronaći poslove, da je svet više otvoren i tako da opet uz pomoć Mirjane Lazarević sa Kolarca svake godine održim makar jedan masterclass na Kolarcu, izaberem otprilike 10 ili 12 pevača, radimo cijele nedelje i onda na kraju održimo završni koncert i to je jako uspešno. Dosta tih studenta su recimo posle toga dobili ponude za stipendije u Americi ili poslove u operskim kućama u Nemačkoj. Tako da jako sam srećan da to tako lepo funkcioniše. Koja scena vas zove i čeka nakon Beograda? Nakon Beograda idem na jedan operski festival u državi New York. Posle toga se vraćam u ove krajeve. Imam koncert na Kotor Art Festivalu i onda se opet vraćam na jedan drugi muzički festival u Americi i onda se vraćam na školsku godinu od septembra. Dakle, i radno leto. Puno raspored. Da. Najlepše vam hvala. Hvala vam najlepše. Hvala vašim studentkinjima koje ćemo sada upravo čuti. Vi ćete im se pridružiti, dati intonaciju. Za to vreme nama ostaje da se odjavimo, da podsjetimo da će naša Nevena Božević pesmom Kruna predstaviti Večera Srbiju na izboru za pesmu u Euroviziji u Tel Avivu. Dakle, nastupa pod brojem 9 u prvom polufinalu prenosa Eurosonga. Gledajte na našom prvom programu od 21 sat. Što se tiče vremenskih uslova, da, bit će i dalje oblačno, bit će sveže, bit će kiše, bit će pljuskova i grmljavine i obilnije padavine se očekuju u severnim, zapadnim i jugozapadnim krajevima zemlje, temperature negde oko 17 stepeni, ali stižu vrlo brzo i topli dan. Toliko od nas za ovo jutro, gledali ste jutarnji program, vidimo se i sutra u istom terminu. Doviđenje.